pozdrav svima. Uključujemo se uživo iz Skupštine grada, gde se dešava haos na raznim punktovima. Evo, pogledajte ovo. Pogledajte ovde protiv procedura. Pogledajte. Inspekcijski nadzor. Oni se pravi kao da se ništa ne dešava. Super. Dakle, unutra se prave u sali kao da se ništa ne dešava, kao da niko nije poginuo. Dole se tuku ljudi, malo pre su dvojica mladih momaka privedeni. Imamo i taj snimak koji ćemo sad objaviti. Ajde da vidimo šta se dole dešava. Dole se tuku građani, odbornici su tu uz njih, ja sam kao odbornik takođe tu uz građane. Sramota treba da ih... Evo vidite, kordon policije ovde. Kordon policije koji ne da građanima ni da priđu. Evo, gledamo šta se dešava. Tako je. Evo, ovde imamo još jednog čoveka zaduženog iz policije. Preduzeti nešto povodom napada na Iliju Kostića. Ko je napao Iliju Kostića? Ko je napao Iliju Kostića? Vi kao visoki funkcioner... Gospodine Sovin, morate reći. Recite nam. Gospodine Sovin, ko je Iliju Kostića? Recite nam. Evo, pogledajte. Ovde su kordoni koji tuku građane, tu imamo batinaše, imamo biju, a gore, evo kad se popnemo gore, da pogledamo kako izgleda odnarođena vlast Srpske napredne stranke. Evo da vidite, znači napolju je haos, ljudi traže ostavke, traže da odgovaraju za svoje krvave ruke, hiljade ljudi je na ulicama, a oni, pogledajte sad, prave se kao da se ništa nije desilo. Odnarođena vlast Srpske napredne stranke. Pogledajte, prave se da se ništa ne dešava. Njima je dobro. Njima je dobro. Vama je top. Nesrećnici jedni. Eto, vidite. Vidite kako to izgleda. Kako zapravo izgleda demokratija, parlamentarizam, radi ko što hoće. Evo ga, bivših zameni gradonačelnika, on je sad postao jedan od glavnih aktivista Srpske napredne stranke, on organizuje ljude, stoje tamo ispred prostorija. Dobar dan, gospodin Crnobarac, kako ste? I kako vas nije sramota, šta radite? Evo ovde, jedan gospodin iz obezbeđenja, znamo se od pre. Poštovanje, gospodine. Je sve pod kontrolom tu. Poštovanje, gospodine Sovilj. Evo, gospodin Sovilj kao visoki predstavnik novosadske policije nam nije odgovorio šta se desilo sa čovekom Ilijom Kostićem, starijim čovekom od 74 godine, koji je pretučen u policiji i kome je amputiran testis. Dakle, ne dobijamo odgovore, a ovde, pogledajte, ovde se sve dešava kao da je sve normalno. Oni unutra nešto pričaju, mene su udaljili sa sednice, ne znam zbog čega, bez ikakvog obrazloženja, valjda zato što sam na strani naroda, a oni su totalno odnarođena vlast Srpske napredne stranke, koju ne interesuje, apsolutno ne interesuje šta hiljade i hiljade građana na ulici misle. Oni njih nazivaju uličarima. Dame i gospodo, ulica, javni prostori, parkovi, trgovi, to su mesta gde se ljudi okupljaju, mesta gde je istinsko druženje i istinska povezanost između građana nastaje. Ljudi, građani, se ne sramote toga što su oni, kako vi to nazivate, uličari. Ljudi su ponosni što su na svojim trgovima, što su na svojim ulicama, sa svojim bližnjima, sa prijateljima starim, sa nekim novim prijateljima koje upoznaju. A vi, gospodo, kako da vas nazovem, zločinci, možda je ubice prejaka reč, ali zločinci je zasigurno prava reč, jer ste objektivno, politički i moralno odgovorni za smrt 15-oro naših sugrađana na železničkoj stanici. Dakle, evo, pogledajte, što ne mogu? Šta sam? Evo, ostranjen sa sednice. Imam stvari u svojoj unutra, moram uzeti. A idi donesi mi stvari. Idi donesi mi stvari, hajde. Donesi mi stvari.
Evo ja ruke držim gore, nemojte. Pa, ne može ući. Dobro, idem tamo. Niko te nije bio. Zašto ne? Išlo sam iz toga što udaljam se jednom. I? Zašto sam onda malo pre bio unutra? Ne, ne znam, kako nam je rekao. Što me onda iz skupštine ne izbacite? No? Ne znam. Ne znate? Ja divno što ne znam. Evo vidite, to su ta klošarska posla. Izvinite vi koji ste malo srčani, koji ne volite ovakve izraze, ali ja stvarno više ne znam kako da ih nazovem. Ovo je apsolutna klošarija, odnarođena klošarija Srpske napredne stranke. Evo, gledaj sad. Mogu ja da uđem na sednicu? Ne može, izglasano je da si odstranio. Ne može. Evo, pogledajte, odbornicima se zabranio ulaziti s kućnim radom. Evo ja. Što je samo njemu zabranio? Evo ja samo idem svojim putem. Je li izglasano da je odstranio? Evo ja samo idem svojim putem. Kako, što je odstranio? Evo. To ja ne znam. Evo. Evo, pogledajte, znači Mladen Cvjetić je odstranjen iz kućnim. Njemu je zabranio ulaziti. Evo, pusti me da uđem. Odstranjeno ili izglasano? Nisam vidio. Evo, pustite me da uđem, ja sam odbornik, ovo je moja sala, ovo plaćaju građani, mene su birali građani. Ajde. Ajde, samo da mi je. Ajde, onda ću ući i ovaj. Dobro, šta, šta, ajde, ja sam odbornik. Ne možete i nama sad sprečavati. Tako je, nemoj, kako njih sprečavati? Njih, ne, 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 što iskocamo za mlade na Cvjetiću? Prema članu 120, dobro, pusti me da uđem unutra ovo. Učine vas je tri puta opomenula. Ali niste mi rekli razlog. Gospođo, evo, evo, ide lag. Pokušali ste da skočite kroz prozor. Ko je pokušao skočiti kroz prozor? Otvorio sam prozor da izluftiram. Da izluftiram. Otvorio sam prozor zato što sam pokušao da skočim. Da se skojim sanci do mladene, jel to isti? Zbog čega? Zato što sam pokušao skočiti sa prozorom. E, važi, super. A ste vi nenormali. A ste vi svi komplet nenormali, majke. Želim da uđem u svoju salu. Ja sam odbornik, druže, želim da uđem u svoju salu. Šta ti nije jasno? Dakle, nemojte da pravimo problem. Nema problema. Dobro, recite im da me puste. Pa ne mogu da me puste, da se ostavim odbornik. A što me niste izbacili malo, kako sam stajao malo pred salu? Možete? Vi ste izdrži, pa ne želim da pravimo scenu. A što sad mene iz skupštine, na primjer, ne izbacite? Želimo da pravimo scenu, jer vi to želite. Ja ne želim da pravim scenu, ja želim da uđem. Ja želim da uđem. Ja želim da uđem na svoje radno mesto. Dakle, evo, pogledajte. Pogledajte. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Pogledajte ovu represiju, odbornicima se ne da da uđu unutra, ovo je sramota. Izglasani ste da izađete napolje, ne može. Restimo vas, razlog je taj što je mladim pokušao skočiti. Tri puta me predsednica opomenula. Za šta, da ne skače kroz prozor? Tri puta vas je opomenula. Za šta? Ali za šta, recite šta, recite šta? Pa vrištali ste, urlikali ste dok je sebi. Otvorio sam prozor, otvorio sam prozor. A zašto ste onda ovde? Ajde onda, prijatno doviđenja, vidimo se, čao. Ne lupa niko, oni lupaju na vrata. Ja sam hoću da uđem u ovoj salu. Ne, ali drže, ja tebe molim. Evo, ja tebe molim. Ti shvataš da mi samo radim posao, nemam ništa protiv tebe. Znam, znam, nemam nijak protiv tebe. Ja ovo ne radim protiv tebe, ni protiv tebe. A, izgleda radim. Pa ne radim. Ja hoću da samo da uđem u svoju salu i to je to. Ja kulturniji nikad u životu bio. E pa, ako niste bili kulturniji nikad u životu, evo sad vam je prilike. Ja sam kulturom prema vama, ja dignuti ruku, pokušavam da uđem u svoju salu i to je to. Pričali sa gospođom? Jesam. Ona je nadležna. Za šta je nadležna? Sekretarka Skupštine grada. Ne, ne, nije ona nadležna ni za šta. Izvedite gospođu Vučinić da mi objasni zašto sam udaljen sa sednice. Dakle, ona me je udaljila, ona je pustila glasanje, hoću nju da čujem. Izvolite. Dovedite gospođu Vučinić da čujemo šta ona kaže. Kako vas nije sramota? Evo. Pustite me samo da uđem. Pa ne možeš ući, druže, nema potrebe da guraš. Ne znam što sad pokušavaš da isprovociraš incident. Ne guram, želim da uđem. Evo ja. Ajde, idemo zajedno. Dakle, ne puštaju odbornike da uđu u skupštinu grada. Dobro, ali nemojte me dirati. Meni su ruke pozadi. Dobro, meni su ruke u vas. Ja bih volao da budu isto tako. Ne, ja snimam live. Ja snimam live i nisam došao ovde sa vama tučem i raspravljam. E, to je to.
Dakle, samo me pustite da uđem na svoje radno mesto. Mene su građani birali, ja moram da uđem u upravu. Kako da vam kažem? Ti su isključeni sa sednice. Ja to nisam dobio nikakvo obrazloženje. Dakle, ne možete bez obrazloženja da me isključite sa sednice. Dakle, da, ali nisam dobio obrazloženje. Ja sam odbornik u Skupštini grada. Mene su građani birali. Ja želim da uđem u svoju salu. Samo kad odobre predsedavajući i to je to. Šalim se, ali nemojte. Ljudi, reci. Ajde, izvedi gospođu Vučinić da mi objasni, zašto sam ja udaljen sa sednice. Evo, neka, evo, dođite ovamo bez kamera da mi objasnite. Razlog je koji neprimereno ponašanje. Ne možete da vrištite na sednici. Pa kako da čujete kad vrištite? Kako da čujete? Samo prozor bio otvoren. Stojite na prozoru i vrištite uporno. Pa sram vas bilo. Sram vas bilo. Niko vrištao nije. Niko vrištao nije. Niko vrištao nije. Dakle, mene su građani birali, nije me obezbeđenje biralo. Dobro, dobro, ne morate da me pustite. Vi slobodno vršite vaše nasilje kao što ste navikli do sad i to je to. To je to. Dobro. Ne može iz grade, ja sam sa sednice udalje, nemate pravni osnov. Pa dajte mi pravni osnov. Dajte mi. Šta je vaše naređenje dovoljno, jel? Kaže, ali kaže iz grade da se udalji, odbornik, pa ne, nema, pa dobro, samo me nosite, leći će ovde pa me nosite. Pa, to nema veze, druže, blizu sam, mogu i ja, veruj mi, neće ti biti lako sa mnom. E, baš, svaka čast, baš ste heroji što odborniku ne date da uđe u svoju salu sa mnom. Stvarno, ljudi, svakam čast. Eto, vidite šta se dešava. Mene ne puštaju nazad, ali to sad možemo reći da je manje bitno. Bitnije šta se dešava sa ljudima ispred. Bitnije šta se dešava sa uhapšenim aktivistima koji su napadnuti od strane policije. Evo, pogledajte. Ovo je najbitnije. Kada imate podršku naroda, kada imate snagu naroda, kada imate ulicu, javni prostor na vašoj strani, vas ništa ne interesuje. A oni su od narođena vlast Srpske napredne stranke u Novom Sadu i više od njih niko nema podršku niti bilo kakav legitimitet da o bilo čemu odlučuje i da bilo šta poruči našim građanima. Evo još uvek govori Đura Đakšić, veš paži, govori gospodin zamenik gradonačelnika, 15 minuta drvi, pravi se da se ništa ne dešava, pravi se da ljudi nisu poginuli, izlači neke političke poene, vezujući se za prošlost i izmišljajući neke afere nekih bivših vlasti, ali pogledajte, opet kažem, najbitnije, pogledajte, najbitnija je snaga naroda. Evo, pogledajte, ovi ljudi imaju snagu, ima ih još više, ima ih na nekoliko punktova, oni ne daju da krivci i politički objektivno odgovorni ljudi za smrt naših sugrađana da ostanu bez kazne. Dakle, žrtve, 15 naših žrtava, naših sugrađana, zaslužuju pravdu. Evo, Đura Đakšić priča o Borovici, on se pravi kao da niko nije poginuo. 17 minuta on drvi o Borovici kao da niko nije poginuo. Ovo je sramota. Ovo je sramota. Mene naravno još uvek ne puštaju, ja pokušat ću još jedno, op. Ma, dobri ste, tek tim. Odlično ste uigrani, gospodo. Samo kad biste još bili na pravoj strani, to bi bilo super. Dobar dan, gospodo. To bi bilo to za sad, uključit ćemo se dalje. Evo vidite, samo još jedno. Evo je Žarko Mićin, gospodin, kako ste gospodin Žarko? Evo, on kaže da je odlično i on se pravi da se ništa ne dešava, da niko nije poginuo, da niko nije odgovoran za pogibiju. Evo, idem i ja s tobom. Držite se, ide odbornik. Evo, ja ću opet da probam. Ne može.
odlično igra, kombinacija ova dva pripadnika obezbeđenja, sviđa mi se njihov sistem rada, evo ja ću pokušati s ovim čovekom da se, op, ne može, dobro je, ali kad imate podršku naroda vas i ne interesuje šta je unutra, o čemu oni pričaju, kakve gluposti iznose, bitno je ono šta imamo na ulici, bitno je to da ostanemo pribrani do kraja i da se izborimo, da svi krivi, svi objektivno i subjektivno odgovorni za smrt 15. Novosađana dobiju svoju kaznu. Dakle, neki moraju da daju ostavke, a neki, boga mi, će morati da idu na robiju. Jer se ovako više ne može. Evo, pogledajte. Evo, najbitnije je da imate narod na svojoj strani. Evo, pogledajte, i policija ovde se sprema gore sa druge strane da uđe. Evo, evo policija se i ovde sprema sa ove strane da uđe, pogledajte. A, pogledajte. E, ja ću kroz tako. Dakle, sprema se dodatni kordon policije da batina narod, da batina odbornike, da batina legitimne predstavnike građana u Skupštini grada, koja se samo tako naziva, a odavno je postala prćija za uhlebe i za odnarođenu vlast i pripadnike Srpske napredne stranke. To je ostalo, samo je reč ostala Skupština grada. To više nikakva Skupština nije, verujte mi. Ljudi, verujte mi, građani, evo vidite, policija je dole, policija je sa druge strane i apsolutno se svi prave kao da se ništa ne dešava, kao da ne vide da je ispred Skupštine grada hiljade i hiljade ljudi koji traže odgovornost gradonačelnika, apsolutno se svi prave kao da se ništa ne dešava, oni dalje pričaju, oni dalje izmišljaju. Evo, pogledajte. Da vidimo samo šta se dešava s ove strane. A vidite ljude, ovo je sa jedne strane, ima ih još između i unutra, unutra samog polskog prilaza, dole je policija, obezbeđenje, svi onako spremni kao da su ovi ljudi huligani ili kriminalci, a ne kao da su njihovi građani. Pa to je, dragi moji ljudi, sramota. Sramota na više nivola, ali šta ćemo? U takvom gradu živimo, pod takvom smo vlasti, da ne možemo da se oslonimo ni na jednu instituciju, ni na jednu bezbednostnu formaciju. Dakle, mi se... Evo, počnemo. Ovo, pustite me sada da glasam, ajde. Da glasam i idem. Ajde, ne. On mora tu da stane, njih dvojica su uigrani. Njih dvojica su uigrani, ona dvojica samo nisu, a vas dvojica... Vi šurite. Da. Prosto me greota da uđem. Da. Da. Kako da otvorim jedan prozor? Pomaži Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.